Pa dobro, mislim, sticajem okolnosti, vidite da je i dosta teško uopšte u privredi, u društvu. Naše opredeljenje je bilo da, pošto ćemo dosta izrenovirati tim, da ostanemo u Sremskoj Mitrovici, krenemo malo ranije nego što jeste i iskoristili smo situaciju da je bilo prostora u kući futbala u Staroj Pazovi, bili smo dva puta po pet dana u kući futbala, tako da su momci imali priliku da, da ne kažem, žive zajedno, združe se i naprave što bolju atmosferu i energiju. Procena je bila da će uslovi vremenski kakvi su bili biti i ovde zadovoljavajući, to je jedan od osnovnih, kažem, imperativa zašto nismo otišli van Mitrovica, ali evo, kažem, iskoristili smo dva puta po pet dana, bili smo i van Mitrovica, stare faze, zadovoljili smo i taj uslov. Ja. Pa evo, odigrali ste u pripremnom periodu i 7 utakmica, praktično bez poraza, prelazni rok je zimski, protutnjamo pre par dana. Kako se tu sve završilo? Pa evo, mi smo, kažem, kad smo završili jesenji deo sezone, onda smo malo sublimirali celu situaciju, videli šta je to što je bio, da ne kažem, problem u jesenjem delu. Videli smo da neki momci koje smo mislili da će biti pojačanje nisu to uspeli da, da urade, nisu uspeli da se nametnu ni kao vođe, ni kao pojačanje, ni kao neko ko će doneti prevagu. I mi smo faktički na kraju jesenjeg prvenstva i u hodu pre prelaznog roka otpustili skoro 12 igrača. Šta je sada cilj Radničkog? Da li je cilj Radničkog dalje samo onaj što je bio? Ili recimo, evo tu smo na jednoj klackalici, čak možemo i do baraža, ne daj Bože da bude niže. Pa ne znam, ja, ako se sjećate, ja sam to rekao i letos kad smo pričali. Osnovni cilj i imperativ ljudi koji se bave Radničkim jeste da Radnički napravi dobru ekipu, mladu ekipu, da pokuša da iz nekih svojih resursa mlađih kategorija prebaci u prvi tim i napravi nekog igrača koji će biti prepoznatljiv kao što je to bilo igrači Sremske Mitrovice i da uz sve to igra dobar fudbal i u neki imperativ jeste da je ulazak u play-off. Prvo kolo nastavka prvenstva, vrlo nezgodno ekipi Jedinstvo Ubu. Tamo očekivanja? Pa da vam kažem, ja stalno pričam, juče me trener pitao, kao nisam video raspored, to, ma kakav je bitno, mislim, vi morate sa svima da igrate, fudbal, svi igraju fudbal, sve je stvar onoga kako se vi opredelite i kako budete fokusirani na toj utakmici. Mi imamo odlične odnose sa ljudima iz fudbalskog kluba Jedinstvo UB, više nego prijateljske, ali utakmica je nešto drugo, mi ćemo sigurno pokušati da se spremimo pre svega najbolje što možemo do te utakmice, da stručni štab izanalizira sve ono što jeste i oni su imali dosta kadrovskih promjena.